je za vas. Jedan mladi gospodin želi da vas upozna. Nemam običaj da se upoznajem sa ljudima koji su došli da gledaju moj show, brati. To nije bilo ko. To je sin Bate Džombića, vlasnika mlina, vinarije, sportskog kluba, shopping mola u centru. Ne padam na lovu. Ima 4 stana u Beogradu. Jel? Pa kaži dečku da dođe. Ja sam Anči. Ja sam Jovo. Nisam znala da gospodin Džombić ima tako zgodnog sina. Jovo, pusti me. Ja sam Nikola Džombić. A ti si? Ćao. Da, ja sam, mislim, Bata je moj čale, a Jovo je moja pratnja. Baš mi je drago, Anči. Hoćeš sa nama? Ja, da. Ti? Ajde. Ajde. Može.